I posljedno nešto bi ćemo da igramo Minecraft USGSG na iPixel, tako da možemo da krenemo. Ostavite like, znači odmah sad ostavite like ukoliko želite još ovakvih klipova. Ali doći ćemo brzo. Nismo našli svrhu, ali naći ćemo brzo. Jurimo za snovima, pa vozim samo brzo. Nema više vremena, pa upadamo brzo. Samo skvrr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 
Ne na meni je kao smrt, kao smrt. Wow. Wow, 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 wow. Velik pa ćemo, dobrodošli u novi klip, tako da možemo da krenemo, igramo The Bridges na Mindplexu. Ponovo pričam sam sa sobom, da. Ovo nisam mjesec dana radio i više. Pa kako ste ljudi? Kako provodite ovih mjesec dana bez mene? Ajoj, čovječ. Znači, svašta se izdogađalo u ovih mjesec dana. Baš ono, svašta, sve ću vam ispričam. Svašta se i dobro i loše desilo. Više loše, nažalost, nego dobro. Ne znam li koliko pratite Discord. Znači, šta se desilo? Ne mogu da verujem. Snimam, čovječe, snimam. Sa YouTube, snimam klip. Čovječe, kako se ovo kafta? Pazite sad foru. Ne znam da li koliko vas zna da su mi ugasili Facebook, Instagram, WhatsApp, da. Znači, bože sad čuješ šta se desilo, ne ponovilo se nikad nikom, majkem. Poslao sam Lajmiju neki klip na Face-u i bukvalno iste sekunde su me banovali. Nakon toga, znači, ja ne znam kako je Instagram bio povezan sa tim mojim Facebookom, to mi je privatni Facebook. Nekako je bio povezan sa njim i onda su mi banovali Instagram. Ništa nisam napravio na Instagramu loše. I onda isto tako se i na WhatsAppu desilo. Isto to, znači, ta boleština mislim da se nikome nikad nije desila. Ja stvarno ne razumem kako se to moglo desiti. Tako da, ako vam nije problem, zapitajte me na ovom Instagramu. Hani Donja crta Ivan, znači bio Ivan Donja crta Hani, sad je Hani Donja crta Ivan. Pokušat ću da vratim stari. Ima šanse, ali onako ne toliko velike. Trebam da budem uporan i to je to. Mislim da ću uspjeti bar Instagram da vratim. Facebook nema šanse da vratim, od toga nema ništa. WhatsApp, sa tim isto ne znam što da radim, mislim da to neću uspjeti da vratim. Ali baš sam se bio sjebao totalno. U tih proteklih mjesec dana stvarno nije moguće kako se to sve izdešavalo. Baš ono, mislim, znam zašto se to dešava, tačnije znam zašto se to desilo, ali ne mogu da vam kažem razlog. Jednostavno, znam što trebamo, što ne trebamo da radimo u budući i to je to. Znači ja sam, eto, nekih 90% siguran da nisam pauzirao ovo na YouTube-u, da bi mi se YouTube ugasio. Znači, eto, 90% sam siguran, pošto stvarno nije moguće, sve živo mi se ugasilo što sam koristio, sve, znači, sve.
Snapchat je jedino živ, tako da dajte me na Snapchatu da snapujemo, eto. Pošto tamo ono, skupljam se svima na vatrice, a i onako neke privatnije klipove kačem. Tipa kada izrenderujem klip, koji će klip da bude sutradan i tako dalje. Da, što se tiče klipova, neće više biti daily, bar neko vreme neće da bude daily, pošto mnogo mi je to, previše mi je stvarno. Znači ja sam bio bukvalno radio tih, ja sam skoro mjesec dana daily bio uspio, znači tih mjesec dana ja sam kao idiot radio na YouTube-u i samo sam se oslonio onako na YouTube. Svaki dan klip u 12 sati i to mi je nekako, mislim da je ipak previše. Tako da, eto vi meni napišite kada vama odgovara da izlazi, da izlaze sljedeći klipovi. Ja mislim da je okej da izlaze tako petak, subota, nedelja, e sada, da ne da bude onako sva tri klipa ono u jednoj nedelji, nego tipa možda jednom budu dva klipa u nedelji, znači tipa petak, nedelja, ili petak, subota, onda druga nedelja samo da bude, na primjer, u subotu klip ili tako nešto. Neće znači biti toliko aktivno kao ranije, mislim daily, a možda da izbacam ono svaki treći dan, možda je to okej. Ne znam, vi napišite u komentarima kako bi vama odgovaralo, pošto stvarno ne mogu više daily i mislim da je previše, ne znam ni koliko vas stigne da pogleda ceo klip, pošto svaki klip mi je skoro trajao po, ne znam, po skoro pola sata, nekad zna i više da traje. I sad ove nove klipove što imam da vam izbacim isto, jedan traje 40 minuta čak, tako da ne znam, napišite u komentarima šta mislite, šta da radim, kako da prebacujem dalje klipove. Inače, igram na Cheatbreaker offline 1.8, znači ovo je bukvalno izeditovani Lunar Client 1.8 i imate na Discordu, okačio sam link na ovom Discordu da skinete ako hoćete u verziju da ne bi koristili više Lunar Client, baš njihov, pošto uvek su svi sumnjali da oni majnaju bitcoine i... tako. Gdje sam stao? Stani, gdje sam stao? Ne znam gdje sam stao, prekinulo su me ova dva retarda, zaboravio sam da izađem sa Discorda, da! Cheatbreaker download link na Discordu. I samo skinite ako hoćete, ono... Safe je realno, ne može niko ništa da vam ukrade, uzme, tako da ono... Ne brinite ništa što se toga tiče. Isto ako uđete na Discord, budite aktivni, napravit ću vam room, ko bude aktivan. I tako dalje. Uskoro ću nešto fino da vam spremim što se Minecraft Premiuma tiče, ali o toj temi ću da pričam idući klip. Mislim ne baš sljedeći, ali neki tamo. Pričekajte još malo, pošto ima dosta da se radi. I to je to, dajte mi malo još vremena. I ne znam da sam još nešto imao da pričam, sigurno ja sam ali sad zaboravio, bukvalno sam šokiran, ja ne udaram da ja pričam sa vama, čovječ. Mislim, nisam navikao više. Nakon mjesec dana, meni je ovo skroz čudno, kao da sam krenuo iz početka se. Da, možda vam izbacim cover 95-ice. To bi otprilike zvučalo ovako. Izbacim 95-ice crvene kao krv, kao krv. Sve ovo crno na meni je kao smrt, kao smrt. I dok jurimo čuje se samo skr. Da, ne znam, napišite u komentarima da li želite da izbacim. To sam sa Lukom snimio, tačnije, to je više snimljeno ispred nje. Bukvalno sam iskoristio onu aplikaciju Voloko, čuje se dosta autotuna i to je malo sjebano i to me nervira, ali eto izbacio bi to onako, čisto, nemam pojma. Napišite u komentarima da li bih htjeli da izbacim cover 95-ice, pošto to bi mi bila prva pesma koju sam uradio. Mislim ono baš sačaj, to samo cover. Igramo Bridges, čoveč. Očekujte dosta UHC klipova, Bedvars klipova i Bridges klipova, naravno sve standardno, ono samo čekajte da izađe klip. Subscribeujte se ko nije, kliknite na zvonce, lajkujte klip za povratak, comeback klip, comeback video 2020. godine, sreće nove godine ljudi svima, najčiste majke, najčiste. Ovo počinje za minut, ja ne znam kako ću ovo da odigram stvarno, koja je uopšte tekstura, šta je ovo, Deep Ocean, FPS, okej, stari, inače, prestao sam i da igram Minecraft, onako,
da se iskuliram, pošto jako sam toksik u posljednje vreme postao. I to je baš bolesno ono bilo. I od tada prestao sam ono da igram. Sada igram ETS, Eurotrack. Ne znam, imam jedan klip iz editovan Eurotrack, bukvalno funny moments. Pa napišite u komentarima da li bih hteli da objavim to. Znači da izbacim ETS, bukvalno sprednja je bila, jer traje oko nekih 20 minuta. Hvala vi što pričam policiju. Ne znam se. Ne se kazne. Bolje ne, e jebik. Uuu, sad će da koči Bloodbuilder na stejma. Nemoj, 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 nemoj. Evo, pičko, srušit će se kuz, smrad. Neću će, od nije bilo. Ajde, ulaz, alo. Ode u sun sokretli. Kuči jebim ti, kuči jebim ti. Čećemo. Nema, nema, raznesu. Ajo, aj. Da li bih htjeli da i to izbacim? Komentarišite. Komentarišite klip. Volio bih da vidim što više komentara u ovom novom klipu. Povratnom. Tako da ono. I da, srećan Božić svim pravoslavcima. Pošto ja ovaj klip izbacujem 7. Sada je 1. januar, malo sam poranio sa snimanjem, ali nema veze. Sada sam baš izdvojio vremena da vam snimim. To je to. Tako da, srećan Božić, Hristu se radi. Svim pravoslavcima. Uživajte mi. I uživajte u klipu. Ja bih volio, joj, šta bih dao da ja pobedim ovaj game sada, ja ne bih da napišem. Bilo bi prako, majke. Ali nema veze, ako crknem, igram dok ne pobedim za vas. Znam da vi volite kada ja pobedim. Realno. Ne znam da li bih mogao da speed bridžam ovde. Okej. A ne mogu, meni ovo baguje. Iz nekog razloga. Moram ovako. Okej. Okej. I napunio sam, znači, hard disk sa klipovima, moram dosta da editujem još. I da brišem i sve, znači, imam 1 terabajt hard diska. Što je to bilo? 1 terabajt hard diska imam. Koji sam ja tim? I sad mi je ostalo još 190 GB, što je jako bolesno. Okej. Ajde, pičko. To kažem imiš sebi, opuštam. Je, možda se okrenu veliki, ja sam koji... I opa, ej, moj čovječ. Što beviš od mene, možda me ubiješ? Šta je ovo? Aha, okej. Aim, ali vidite moj aim. Okej, ovaj lik je mrtav, ja mislim. Smiri se, Ivane, ispoliraj se. Dobre. Daj mi te časpiriti. Idemo mi dalje. Ja nikad ne znam koji sam ja tim, crveni sam, okej, dobre. Daj jedan kill da napravim, onako fine ime. Mica, ti si meni tu sakrio. Tako. Okej, ti si mrtav. Oh! I ti si gotovo. Kako mi se sve tresi, Isuse Bože. Stats. SQ, 61. Kako ti mene rapaš, hvala ti vrati. Okej. Imam super, imam sve. Bilo bi dobro da ovo bude prvi onako comeback win clip, ono iz prve. Okej. Inače igram na Adelićevom akauntu iz razloga što je on bio kod mene i igra je jednostavno tog svoj akaunta i eto. Još bolje, niste znate da ste ja. Okej. Malo combo. Ali jebi ga. Uzi neke stvari da ovde, mogu bi. I gledaj kompas. Gledaj kompas. Diamond sword. Daj teksturu, moram da vam releasam. Uskoro ću i teksturu da vam sredim. Znači samo polako, dajte mi još malo vremena. Jednostavno, još uvijek nisam zadovoljan s teksturom i to je to. Trebam da vidim sa zanihom jamorom. Da nešto sredimo još. Tačnije oni da srede, oni pravi tu teksturu, ne ja. Okej. Znači, oprostite što sam rasti. Biće bolje, samo da malo se ono... Vratim u formu. Okej, ovdje imamo dvojicu žutih. Šta ćemo, kako ćemo? Da li ih mogu ubiti? Okej, ubiti se malo. Stani. Mislim da
ću da ne jebem ja ovdje malo, a? Jel hoću? Lipaj se. Lipaj se, to. Bežiš, a? Okej. Okej. Još jedan, aj sad ići. Ali ne, on će sada beži meni, zato što sam ubio teammate-a. Ne može da me pipne. Ali dobro, ja sam stekovanio njega, ima tu istina, realno. Ajde, dođi. Ja, da možemo, eto, 100 lajkova na ovaj klip. Mene to zanima. A, lajkujte ga. Inače, ako se čudite, zašto samo 100 lajkova? Pa jednostavno nisam imao mjesec dana i stvarno ne očekujem neku dobru aktivnost sad na početku. Već ću morati da se vratim. Šta rade ovi crveni, ja sam njim pomoći? Nekon tam. Molim te, nemoj da mi bežiš. Ne mogu na ovog lika, definitivno. Treba se samo da treba nastavim da ga udaram i to je to. A ovi crveni, ne znam šta izvode majke. Okej, čekaj. Blok Lysa. Okej. Mišta, idemo na njega. Pa da imamo što možemo napraviti. Mislim da mi nije pametno da idem direktno dole, ali ajde. Ako je full diamond, ja sam rip. Ali eto, nadam se da nije ono. Nadam se da će bude... A, dobro. Ti si samo jadni onako full gold. Ali nije to taj, vidimo kako je ovaj. A, dobro. Jel ono si da ne trepa ili nešto šta? Ne bih volao to iskreno, da me sjebe. Mica. Mislim da će malo biti zeznuto sad, pošto... Nema nas baš puno. 4 na 3 je. Ne znam šta rade ovi moji majke. Jeste li pokušati da ubijete onog što mi bežaka onako? Okej. A, ajmo sad. Muhammed. Što idem na njega, meni to nije jasno. A. Molim te. Molim te. Na kraju će vam mene ubiti. Idem dole na ovog ovdje. Ako je full diamond, baš mi briga. Ne! Što ideš sa mnom? Hvala ti što si mi pustio. Naravno da si da ih ubio, ovaj retard. Žuti. Naravno da si da vas ubio. Naravno će vas ubiti. A gdje ovaj beži sad? Alo? Što si mi pobjelo tako? Opa, dobra. Ovaj je iznad. 3 na 2. Mislim da ću ja samo da izađem iz gamea, pošto ovaj lik je ograničen. Žuti. Samo ne mogu ovaj da... Čekam 40 minuta, stvarno. Pošto lik je jednostavno bolestan. Znači, jebeš mi mater ako ne budem prijavio ovom Mindplexu da nešto urade sa tim kitom bolesnim, pošto, ne znam, da stave bar lip svaki možda minut da možda se koristi ili tako nešto. Pošto ovi su stvarno bolesni sa tim kitom. Okej, šta radiš ti? Mislim da čak i ovaj lik ima lip. A, ovog neću uhvatiti, nema šansi. Simo diamond, nisi. Nešto, idem da provam nešto napravim. A ne, eno, on je mene vidio na kompasu, on se povlači. Aj, molim te, skoči i ubij se, molim te. Ok. Bogu hvala, Bogu hvala, znači. Sve jedno, lik je jadan.
zašto nije htio da mi da kill. Ali dobro, nema veze. Ja sam nas uživali u klipu, ako jeste ostavite like, share, subscribe. Like. 100 lajkova. 100 lajkova! I mi se vidimo uskoro ponovo. Komentarišite. I da. Vidimo se sljedeći klip. We'll be right back.